Hajde, hodaj. Dođi malo. Hajde, dođi kod mene, dođi. Hajde, moraš i pat snimiti ovo isto. Hajde malo, dođi. Hajde. Doskakuj tada, kod mame. Hopla. Viš pati. Jako. Čekaj. Dođi. Hajde. Umorili smo se i ja i tetka. Znači kad počne samo oči trljati, tako se iskače 1, 2, 3 minute, odjednom samo oči, ono ne smije istići. Mala. Dođi, to je fiskultura kod sada. Čekaj. Čije skrivamo? To recimo uopšte nije radila kad smo bili na Jahoni za vikend i jednom kad smo se vratili, ospavala na sat vremena, probudila se skače djete. Evo, odmaraj sad malo. I dalje ona radi nogama umjet. Hajde, Šaro, hajde. Evo, Allah se. Radio je ovaj signal do nogu, mama. Sad to, sad vidiš, šta bude. Dječeć! Ohane. Ali jedna žena nije svjesna, žena kičma i noge sam. Ne, ja mislim da sam signal radi. Pa baš je praktično ova hrana što će on poslati od kilogrami. A ova što mi uzmemo je 300 grama. Salha, da vidi nas. Svaka 2-3 dana uzmem tu hranu, razumiješ? Od kilogram, 8 kutija samo za 2 mjeseca treba. Pa dobro.